Da li ste znali da samo jedna čaša ovog napitka ujutru može potpuno da promeni vaš metabolizam? Danas vam otkrivam recept za čuveni eliksir od jabukovog sirćeta i meda koji pijem svakog dana. Ova kombinacija nije samo narodni lek. Jabukovo sirće pomaže u regulaciji šećera u krvi i topljenju masnih naslaga, dok med daje energiju i jača vaš imunitet. Zajedno, oni su prava bomba za detoksikaciju organizma. Priprema je brža od kuvanja kafe, a potrebno vam je 1 čaša mlake vode, važno je da nije vrela, da ne bi uništila hranljiva svojstva meda, dodajte 1 kašiku prirodnog jabukovog sirćeta, i 1 kašiku meda. Sve dobro promešajte dok se med potpuno ne rastvori. Ovaj napitak pijem na prazan stomak, odmah nakon buđenja, pre kafe ili doručka. Bićete laganiji, imat ćete više energije, a vaša probava će vam biti zahvalna. Probajte ovo bar 7 dana i pišite mi u komentarima kakve promene primećujete. Ne zaboravite da zapratite kanal za još zdravih recepata. Vidimo se u sledećem videu. Pozdrav!